kritičko u ovoj predstavi, to je taj odnos prema onima koji prave snove. Ova predstava je o vremenu kad smo mislili da će svet biti bolji, kad su snovi još postojali ili kada je postojala mogućnost da se naš život u jednom trenutku izjednači sa snom. To vreme očigledno nepovratno prošlo, lepo ste rekli, ako postoje danas bioskopi, oni su u nekim tržnim centrima, oni su roba kao i sve drugo u tim tržnim centrima, oni služe nečemu drugom, ne služe tome da svet postane bolji, a mi nekako verujemo da i teatar kojim se bavimo, i filmska umetnost i svaka druga umetnost jeste jedan korektiv društva i jeste jedan popravljač sveta. Ali ono što je suštinska uzbudljivost za mene je što smo mi, ukinuvši sebi ono u čemu smo najveštiji, najvičniji, a to je reč u teatru, otvorili jedno potpuno novo polje u kome ne znamo ništa, ali koje je tako uzbudljivo. I to uzbudljivo putovanje uz te beskrajno interesantne probe s tom sjajnom glumačkom ekipom, sa muzikom Irene Popovi, sa svim sjajnim saradnicima koji su pratili predstavu tako u vrućem nastajanju, treba je reagovati kroz dekor, kroz kostime, treba je ispratiti sve ono što mi proizvodimo na dnevnom nivou, je ta radost pozorišnog stvaranja i radost otkrivanja jedne potpuno nepoznate teritorije kreativne, jeste nešto što je za mene obeležilo ovaj proces.
čuli skokanu, kad je on rekao, pošto brzo priča, kaže, dobro, Markiću, ovaj broj, nemi film, sad što radimo, ja kažem ljudima, ljudi, ovaj čovjek hoće radimo nemi film. Ja sam mislio, će raditi neku adaptaciju teksta, kakav nemi film. I stoji pri sebi. Kaže, ne, nemi film. Dobro, ovaj, jer, upravo kao što kaže, je naše osnovno sredstvo je reč, kroz govor se izražava i tako dalje. I onda je krenulo jedno, kako bih vam rekao, jedno skidanje sa ozbiljne droge koja se zove govor na sceni. U smislu, bilo je ozbiljno blamiranje. Ovaj, nismo znali kuda idemo, bilo je, deco, drago mi je što se mi oko čega ne razumemo, bilo je, drago mi je što ne znam kuda idemo i tako dalje. I onda kad vi shvatite u suštini koliko smo stegnuti i skučeni, upravo ne koristeći tu maštu, nego ne znam, neku ono naučeno, ovo se igra ovako, Nušić se igra ovako, ovaj se igra ovako, ono neke te stare škole ili floskule i gluposti, onda shvatite da u suštini smo se mnogo bolje izražavali kroz pokret. Imali smo jako dobrog saradnika, u Andreji Kulešović, galerija iz Novog Sada, koja nam radila pokret, na sve pomenute saradnike, muziku, i to je jednostavno u jednom trenutku krenulo da se, kada smo se pročistili od toga, kada smo prošli taj prvi, probili taj led tih prvih kreacija i trudili se da ispričamo svako neku svoju priču koja mu je vezana za Sombor, ovaj, onda smo uspeli odnosno došli smo do tog cilja, mi nismo znali gde će to da ode, ovaj, otišlo je to i još uvek traje i naš Ernest jednog dana raspoložen, jednog dana nije, jednog dana je tužan, pa ga onda malo zaborave. Ovaj, inače, recimo, ovo je drugi naš festival takmičarski, mi smo bili još u nekim festivalima, ovo je naš drugi takmičarski festival. Takmičarski, govorimo takmičarsko. A Purgator, dobro, je treći. Kažem, redko je kao što je Bošnjak bio redak. Šta hoću da kažem? Hoću da kažem da ja mislim da ovaj tim ljudi, moje kolege, prijatelji, Kokan, saradnici, Irena, Alena, Ireni suprug, ljudi koji sviraju i tako da, tehnika naša. Taj tim je dokazao da tekst u pozorištu nije sveti. Ja bih se tim završio. Ne znam koja je premijera, igrao sam sve žanrove, ovako nešto nikad nisam radio i za mene to bio veliki izazov. Drugo, imao sam zaista oko mene sjajnu ekipu mladih i to izuzetno talentovnih glumaca i trebalo ih je, brate, stići. A što se tiče tog izazova, sećam se, ova prva scena, Bane i ja, sa fotografijama, inspiracija za tu scenu, jednog dana došao Kokan i kaže, na ovoj, men Daf inače zovu, na ovoj probi vređamo Dafa najgore što možemo. Šta su oni meni sve izgovorili na toj probi, to pas maslo mi bi progutao, ali naravno to je sve bilo ne iz privatnog odnosa, nego iz onoga što je Kokan tražio, a Kokan je, kako da kažem, maltene naš kućni reditelj, meni je ovo valjda jedno desetak, dva, ne znam koliko sam ja već prestao sa njim igrao. I dok mrdam, ja ću, kad god me pozove, veoma rado igrati kod njega u podeli.